Evo, posle 4,5 sata vožnje i malo vremena izgubljenog na smeštaju u hotel, obilazimo Barselonu i pre nego smo ušli u ulicu La Rambla, najpoznatiju, koja vodi do trga Kristofora Kolumba, uz put smo naišli na jedan lep trg, skver, aveniju. Sad malo sunce ide u snimak, u objektiv, ali zaista jako lepo izgleda. Jako su lepe građevine sa strane, koje se sada adaptiraju očigledno. A iza nas je park, ogroman park. Zaista ogroman park, koji se zove La Citadela, tako su nam rekli ljudi ovde, ako nisu pogrešili. Ogroman je park, ja zaista prolazili smo dugo pored njega kolima. Onda smo rešili da stanemo, da vidimo malo kako to se izgleda, pa ćemo onda nastaviti do ulice La Rambla, kako oni popularno zovu. A puno ime je kao u Zagoru, Čiko Filipe, Caetano, Lopez, Martinez i ne znam ni ja šta dalje. Eto. Evo nas na ulazu u park Citadela, gde je sve isto kao u Parizu. Evo vide snime, pogledaj, prašinčina koja nam upada u papuče. Tako da to je ista romanska grupa naroda, ali ništa bez Nemačke i Berlina. Definitivno, ovo je mrak. Park je jako lep. Sad ćemo se malo prošetati parkom, ali definitivno ću imati problema sa papučama, pošto svi nosimo papuče. Idemo. Evo ovako izgleda sredina parka. Ljudi leže opušteno. To smo već videli u Parizu, u Berlinu i svugde negde. Što ćemo mi možda malo da uradimo, da se opustimo, tu vozili smo dugo, da se malo pružimo. Evo malo dalje, još jedan skver, još jedan trg, lep. A, vidi se jedan turistički bus za razgledanje grada. Probat ćemo sutra da se ukrcamo u jedan, da malo zujmo. Sem što ćemo ići peške da obiđemo ove, ali da obiđemo možda malo više. I evo nas odmah na samom startu, što bi se reklo. Trg Kristofora Kolumba i početak avenije La Rambla, koja nastavlja ovamo desno. Ali ovde je more u blizini i marina, odmah oko trga. I pa ćemo oteći do mora, tu je jedan prekookeanski brod parkiran, da vidimo šta ima. Biciklovano iznajmljivanje ima, ne zna se, jedino nismo shvatili kako se iznajmljuju. Probali smo da ih čupamo, da ih ovim raznim polugama otkidamo, ali nije vredilo, ništa. Izgleda mora se plati. Nije jedan drugim. Odmah pored trga Kristofora Kolumba, ili kružnog toka, ili skvera, marina za veće brodove, od kojih je jedan ovaj sa zelenom bojom, ovaj balea. Zeleno-plavo, šta li? Tirkizno. Veliki feribot u koji vidim da se ukrcavaju kamioni. Ima čak jedan vojni brod. Jao, snimio sam čak i broj, možda me ukapsi. NATO pakt. A ovde levo je velika marina, slična onoj u Marselju. Za manje brodove i jahtice, čamce, jedrilice. Evo proba jednog snimka sa suncem u objektivu, namerno kod Kolumbovog trga i luke. Ovo marine i ovde novog tržnog centra koji je praktično izgrađen na vodi. Evo ovako izgleda početak avenije La Rambla, koja počinje od trga Kristofora Kolumba i ide dublje u grad, od mora u grad.
ka toj poznatoj međunarodnoj pijaci i ima svašta nešto na njoj, to ćemo sutra da vidimo. A danas bi trebali da imamo tu čuvenu magičnu fontanu, ako stignemo. Jedna interesantna zgrada odmah na početku ulice La Rambla. Mi smo parkirali kola na zabranjenom mestu kod stanice policije. Ni manje, ni više. Ali dobro, tražimo te magičnu fontanu. Nažalost, fontana danas ne radi. Šta je tu? Ne znam koliko se vidi na kameri noću. Možda ćemo probati sutra preko dana. Iza nas je jedno interesantno zdanje. Vidim da ima mnogo ljudi gore. Evo, posle drugi dan u Barseloni, posle hotela, evo nas u neposrednoj blizini crkve, koja zaista izgleda fantastično. Ona se gradi već godinama, gradi se i dalje i izgleda kao da su je deca pravila od peska na plaži, na štrandu. Zaista fascinantno. Sad ću prići malo bliže. Ja sam teo da uhvatim jedan kadar iz daljine, da vidimo kako to izgleda, ali malo me drveće ometa. Hranovi koji dižu materijal su postavljeni na crkvu. Nevrovatno. Evo jedan pokušaj snimka od dole ispred same crkve. Zaista da je velika i impozantna građevina, fantastično. Eno gore se vide skele gde ljudi rade. Zaista jako lepa crkva. Moram da priznam da lepšu katoličku crkvu nisam vidio. Zaista. Evo je pogled sa druge strane, a ovo što vidite je red od nekoliko stotina metara ljudi koji čekaju da plate, da uđu unutra da vide. I ovo, ja zaista nemam nameru da čekam ovde da provodim, da, red je beskonačan. Red je neverovatan. Evo ovde je ulaz i red je oko cele crkve, neverovatno. Ne, zaista nemamo ovaj volje ni snage da čekamo da uđemo unutra da vidimo. Tako blizu, ali tako daleko, ali šta da radim. Treba provesti u redu 2-3 sata, zaista je to više za nas. Probat ćemo da uzmemo ovaj bus, turistički, pa da zujimo s njim malo. Ne smo kupili kartu, sad moramo čekati. Kupit ćemo kartu. A nema veze, moramo provjeti za parking tamo. Pošto smo našli parking za duže vreme, za ceo dan, koji košta 20 evra, šta ćeš, skup turizam. Seli smo u bus, koji smo isto debelo platili. I evo ovako izgleda vožnja autobusa. Vidjet ćemo šta bude interesantno. Ne može se sve baš snimiti. Treba vidjeti. Prva stanica, tržni centar u kome smo juče bili. Gde smo jeli jedan od najboljih sladoleda. Najbolji smo sad ostavili. Do sad. No, to smo vidjeli, idemo dalje. Zgrade koje su izgrađene za olimpijske igre
pošto ja slušam prevod na engleskom, kaže mi da su visoke 155 stopa. Pa mu ga to dođe, treba podeliti sa 3, evo. Ha, 50-ak metara, 50 i nešto. Od prilike. Evo, u blizini su i plaže, upravo sam čuo na prevodu da Barcelona ima oko 5 km plaža. Znamo da je danas dosta vetrovito. Kažu da imaju 7000 životinja. Moguće, ne znam kako ću prebrojati. Ja ne bih da izbrojim. Vraćamo se polako ka ulici Rambla. Odnosno, ne Rambla, nego La Rambla. Ko će taj španski pogotati je. Prebacio sam na ruski translate. Možda bolje čujem. Sve dobro, ja čujem, možda bolje razumem. Ovo je jedan interesantan trg. Inače, informacija o broju stanovnika Barcelone kao glavnog grada Katalonije, dela Španije, su malo oprečne i na internetu i ovako od ljudi. Oficijalni zvanični podatak je 1.600.000. A kažu da urbana zona ima oko 4 miliona. A sad, to su jako velike razlike, ne znam da li to gravitiranje kad tome ili šta je, ja pojma ne. Ali su razlike ogromne. Izašli smo iz autobusa na suprotnoj strani ulice La Rambla, od koje smo juče krenuli. Ovdje smo prošli kolima juče, ali sad smo hteli da idemo peške celom avenijom. A Una je videla i Zaru ovde, za koju kaže da je najjeftinija u Španiji. U celoj Evropi je najjeftinija u Španiji. A tu je i C&F, fantastični, pa ćemo posle toga malo ovde negde u sredini ulice. Ima mnogo stvari na ulici La Rambla. Jedna od najinteresantnijih stvari je jedna vrlo interesantna pijaca. Hoćemo i tamo otići, nadam se.